A znaš šta bi ja pravo ono volio? Volio da imam svoje ljude, svoj firmu. Ono, radio bi za mene, radio bi s kamatama. Kupio bi mečku S klasu. Tatanina stakla, ono niske felge, široke gume. Ne znam, imao bi svoje telohranite. Da te niko više tako ne probije. Danas sam ga tražio s pištoljem. I ovdje kad ga ufatim, u šupak ću mu ga ugurat Nike. Jel ti tu? Jes, što? Dajem ga. Ostaće kod mene dok se ti ne smiriš. Aj pištol. Neću. Vrati pištol. Ako sam ti drugarca, ostat ćeš ga. Dobro, čuvaj, molim.